Potrinića. Njegov današnji protivnik je Kobra od Abdula Hodžića. Molimo Adema da budete zbiti. Vidimo Đula na slobodni prostor. Šta se radi? Gledamo dva lijepa bika, dobra borba, sigurno opravdava vaše očekivanja. Crni bik je krenuo žestoko, ali to se sada dalje umirilo. Vada ne može se Sljedeća borba Mrkonja od Alagić Baharila protiv Šarbina Kovalića. Evo, vlasnik Kobre je dao da se izjavi da je Kobra na prodaju dobio ili izgubio. Pa ako želi, bolje ga da se obrati. Sada se ovdje imamo sigurno dosta skauta koji će kupiti ili nešto zariti. Pa još jednom da kažemo, Crni bik je na prodaju, pa da li pobjedio ili izgubio, vlasnik je tako rekao. Pa ko želi, bujrom. Cijena po dogovoru s vlasnikom. Ovdje vidimo Crni bik farsira borbu. Nikola je sam zajedno za ovom Libiću. Aj krivo njo! Evo dobili smo pobjednika, pobjednik je Bik Nikolja u vlasti sa Nedžana Botinića. Čestitam Nedžanu. Svaka čast. Čekaj, ima na zadnjega poletu. Čekaj. Pusan. Han, nabrkaj. Nemoj ići bole. Čekaj dok sveže brnc, čekaj. Volj. Han. Ne gleda on to sad, stanj. Lop. Gdje sad? Jaki mogu. Čekaj neko sveže brnc. Da, kož da ja da. Daj bola džipu. Gore, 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 Ovo je jako spalti. Ovo je
pokud, ali nikom nije sveško. Hajde vamo daju. Hajde za imi. Evo nas, da se vidi vo. Neće on na nas. E tako, kad igri glavu. Slikaj se. Hajde kam sam ti. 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 Hajde kam sam ti.